Da, spremni smo i već 2. septembra počeće nova školska godina. Sve što se tiče priprema, znači održanih sednica, sve u potpunosti spremno. Mi posebno iščekujemo naše đake prvake koji 2. septembra neće imati nastavu, već će imati svečani doček u 17 časova kada ih očekujemo normalno uz pratnju roditelja. Njihovi stariji drugovi, učenici 4. razreda, će im priredili su prigodnu priredbu i tako veselo će započeti njihovo školovanje. Koliko inače ima upisanih? U prvi razred ima 112 učenika upisanih i oni će tom prilikom dobiti i udžbenike i poklon paketiće koje nam je kompanija Bambi poslala. Ostale pripreme, kada su u pitanju, da kažemo, stariji razredi od 2. do 8., to je sve standardno, imali nekih izmena? Pa nema izmena posebno, ali recimo ono što mi praktikujemo poslednjih godina, da i učenici 5. razreda će u petak u 17 časova u pratnji roditelja moći da dođu u školu kada će se upoznati sa svojim razrednim starešinama i predmetnim nastavnicima. Ne samo cilj upoznavanja, već im biti predstavljeni standardi rada po kojima će se nastava odvijati u starijim razredima. Jeste li planirali za ovu školsku godinu koja upravo treba da startuje i neke novine kada su u pitanju van nastavni programi, s obzirom da ste vi ocenjeni kao jedna od najuspešnijih škola u Srbiji, što se tiče i redovnih, ali i van nastavnih aktivnosti? Jesmo. Mi zaista imamo veliki broj sekcija u školi i tu na kraju školske godine vršimo izjašnjavanje učenika šta je to što oni vole i kako bi voleli da provode slobodno vreme. Međutim, van obaveznih onih sekcija koje ministarstvo je propisalo, mi dajemo mogućnost učenicima da se izjasne i za fakultativne predmete, tako da tu recimo imamo mlade novinare, imamo glumce, imamo astronomiju, tako sve ono što nije propisano i planom i programom, naši učenici mogu da proučavaju na neki način u školi. I samo za kraj da podsjetimo da u školi ima organizovan produženi boravak, naročito za đake prvake i ove u nižim razredima do 4., ali ima i užina koju mogu uzeti ili ne moraju. Da, pa sve je na dobrovoljnoj bazi. Mi imamo 3 odeljenja produženog boravka, 2 odeljenja u matičnoj školi i 1 odeljenje u Lozničkom polju. Produženi boravak radi ujutru od 6:30, a faktički 2. smena se završava u 16 časova. U okviru produženog boravka učenici dobijaju doručak, ručak, imaju 2 užine i pored toga stručnog učitelja koji s njima uradi, završi domaći zadatak, vežba i naravno druže se, igraju se jer je prosto nemoguće da učenici sve vreme sede u klupi. Hoće li biti možda i neko odeljenje za decu sa posebnim potrebama ili se primenjuje i dalje zakonska regulativa osnovnog obrazovanja i o inkluzivnom obrazovanju? Pa mi i dalje imamo 2 odeljenja učenika sa posebnim potrebama, ali pored toga normalno ima i učenika po IOP-u 2 smeštenih u redovna odeljenja. Prosto je stvar izbora roditelja koji po meni nekada ne sagledavaju na pravi način mesto svog deteta u odeljenju. Jednostavno, ova odeljenja su jako mala i u njemu rade 2 defektologa koji u potpunosti mogu da se posvete deci. Od razvijanja motorike, razvijanja govora, znači sve je prilagođeno deci sa posebnim potrebama, socijalizaciji, ali prosto na neki drugi način, dok nam se dešava da deca po IOP-u 2 u redovnom odeljenju, da kažem, prosto se gube, jer učitelj, odnosno nastavnik, nema dovoljno vremena da se posveti u toj meri jednom detetu, a faktički da kažemo da zapostavi ostalih 27, 8, 9 učenika.